Zdravo, devojke. Hajde da vidimo šta su vam stavili ispod poklopca. O, kod Julie je plava žvaka, a kod Britney? O ne, to je užasna, odvratna, gadna buba švabo u lizalici. Kakav užas! Stani, Britney. Ne smeš bežati iz challenge-a. Brzo probaj. Ali ovdje je buba švaba. Ona je vjerovatno živa, a neće da živi u mom stomaku. Plašim se. Probat ću malo. Ovo, ova lizalica je vrlo ukusna. Sviđa mi se. Cool. Julie, sad ti probaj. U redu, sad ću probati svoju žvaku. Plava žvaka ne može biti ružna. Sigurna sam da će mi se dopasti. Dakle, razmotat ću celu žvaku i žvakati dok je ne pojedem celu. Lizalica je prelepa. Ups, jesam li pojela celu lizalicu? Mamice! Sad imam buba švabu na jeziku. Marš odavde! Ups, sad je kod Julie. A sad ću naduvati veliki balon. Britney, pogledaj. Oho, a Julie? Imaš buba švabu direktno u balonu? Moramo je se rešiti. Hajde, probuši balon. Oh my god. Sad ću. O ne, sad je na tvom nosu. Kakav užas. Skinite, skinite. Fuj, fuj. Jao, još sam iz svale pliva. Strašno. Čudno, gde je Julie? Dobro, skinut ću poklopac bez nje. Ovdje sam, otvaramo. Wow, ruži sjaj i sve tako roze. Oho, a ja imam slatke žele oči i konfete, super. Ko će da počne? Mogu ja? Hajde. Ovaj sjaj za usne sa barbikom izgleda tako slatko. Hoću da ga probam odmah. Prelep je. Interesantno, a kako će izgledati na usnama? Wow! Sada mogu da šaljem slatke poljubce. Julie, ovaj poljubac je za tebe. Dakle, a sad ću probati slatke konfete. Ali prvo mogu da se poigram sa njima. Jel ti se sviđa ovaj zvuk, a? Dakle, otvaram i sipam sve u tanjir. Wow, tako je lepo. I tako sjaji. O, znam. Umočit ću usne ove konfete. I pogledaj, Julie. To je divno. Wow, cool. A sada mogu sve to da pojedem. Kako je slatko. Super. Mnogo mi se sviđa. Julie, šta ti je? Brzo probaj svoju hranu. Važi, sad ću. Kako ti se sviđaju moje oči, a? A sad ću sipati sadržaj ove teglice u tanjir. Wow, to je prelepo. Gotovo. Sad ću umočiti žele oči u njih. O, da, to je prelepo. Jedva čekam da probam. U stvari ne, probat ću prvo ovo oko. Wow, to je prelepo. A unutra je voćni gel. Ekstra. Jao, blago tebi. A sad ću popiti tečnu bombonu kroz slamku. O, da, to je divno. Baci kocku, drugarice. Idemo dalje. A šta je ispod tvog poklopca? Otvaraj. Da vidimo. Wow, ima mentos ispod poklopca. Odlično, baš je veliki. Jedva čekam da probam. Otvaram. A vidi, sad ću uhvatiti. Mentos je baš ukusan. Britney, a šta su tebi stavili ispod poklopca? Oho! Jao, super! To je šešir sa pićem. Cool! To je roza kola, a nikad nisam takvu probala. Ali sigurna sam da će biti jako ukusna. Dakle, stavljam limenke ovdje, otvaram limenke, ubacujem slamke i tek onda stavljam šešir na glavu. A vreme je da probam. Wow! Mnogo mi se sviđa. A vidi, Julie, kola je
zaista roze? A mogu i ja da probam? Julie, izvini, ti si mi drugarica, ali svu kolu ću popiti sama. Jel da? Došla mi ideja. Ubacit ću par mentosa u njenu kolu. To će biti jako smešno. Nemojte reći ko je to uradio. Jo, šta se desilo sa kolom? O ne! Ne mogu više da izdržim. Izvini, Julie. Morala sam da ispljunem. Ali zar nisi htjela da probaš kolu? Mogu li ja prva da otvorim? Super! Wow! Ovo su Juicy Drop bombone. Cool! Sad ću probati jednu. Kako slatko! Mnogo mi se sviđa. Odlično! Roze hrana je najlepša. A sada da vidimo šta je u ovoj lopci. Pa to je gel. Baš je ukusan. I kiselo. Ali ja volim kiselo. Moram brzo da probam ovaj kiseli gel sa slatkim bombonama. Oduvat ću pakovanje. Da, tako je mnogo bolje. Napravit ću sebi tortu od žele bombone i kiselog gela. A između slojeva mogu da crtam šta god želim. Cool! Ostalo je još malo. To je to. A vreme je da probam svoju torticu. Wow! To je neverovatno. I opet kiselo. Sviđa mi se. A Julie, a šta ti imaš? Sad ćemo saznati. O, ovo su Njorz bombone. Obožavam ih. Sad ću izvaditi jedno iz pakovanja. Wow, kako je lepa. Vidi kako se smešno trese. A kakav je ukus? Wow, Julie tako primamljivo jede. Moram joj dati da probam moj kiseli gel. Bitno je da me ne primeti. Op! To je to. Jedva čekam da vidim njenu reakciju. Jao, zašto je postalo tako kiselo? Britney, jesi to ti uradila? Moje usta su postala plava. Jedva čekam da saznam šta se krije ispod poklopca. Ovo je plava vecešolja i lizalica. Zanimljivo. Dobro, sad ću probati lizalicu. Wow, prelepa je. A šta je u vecešolji? Oho, to je neki plavi prah. Sad ću umočiti u njega svoju lizalicu. Prelepo. Sviđa mi se. Fantastično. A Britney, zašto me tako gledaš? Lizalica. Hej, šta ti je? Hoću da probam. Ne može. Ti ćeš jesti svoje slatkiše. Pa dobro. Da vidimo šta sam ja dobila. Wow, to je prsten sa lizalicom. Cool, to je još bolje nego tvoja lizalica. Sad ću ga staviti na prst i probati. Divno. A sada želim da probam ovaj gel. Izgleda sjajno. I sedit ću malo roze gela na prsten. To je to, a vreme je da probam. O, kisel je, ali sviđa mi se. U kombinaciji sa slatkom lizalicom je baš dobro. Došlo je vreme za novi slatkiši. Da vidimo. Wow, to je jestivi papir i slatki gel. Odlično. Hajde da probamo. Julie, počni. Wow, gel je tako lep. Mnogo mi se sviđa. Slatko i veoma ukusno. To definitivno dobije like. Britney, sad ti. Stvarno? Sad ću i ja probati svoj gel. Wow, baš super. Moje od jagode. Hoću još? O, imamo još i papir. Znam šta da uradim. Nacrtat ću gelom crtež na papiru. Kako vam se sviđa ovaj smajlić, a? Vreme da ga probam. Wow, ovo je ekstra. Mnogo mi se sviđa ova kombinacija.
A što ja da uradim sa papirom? Tačno! Došla mi je sjajna ideja. Mogu napraviti avion od papira. Pogledaj kako je sjajan. Napravit ću još jedan. Cool! Julie, hvataj! Hvataj! Nestalo mi je papira, a nisam ga ni probala. O, Julie, došla mi ideja. Sad čekaj, sad ću ti se objasniti. Hajde da igramo XO koristeći naše gele. Ko pobedi, taj uzima sav papir. Hoćeš? O, sjajna ideja. Hajde. Onda ti počinješ. Pazi se, ja ću te pobediti. Stavljam Ox ovde. A ja X ovde. A ja ovde. I da, pobedila sam. Sada mogu sve da pojedem. Čestitam na pobedi. Dakle, spremna sam da probam. Wow, divno, probaj. Wow, upravo si, to je ekstra. Ko će sada prvi skinuti poklopac? Ja. Ne, ja. Pa dobro, Julie, hajde. Oho, to je sok i žele čaša. Cool. Moram probati. Probat ću prvo sok. Oho, baš je lep. Sviđa mi se. O, Britney, sad ću ti pokazati nešto stvarno cool. Vidi, imam jestivu čašicu. Mogu u nju da sipam svoj sok. A zatim probati. Wow, divno. Hej, Britney, stani. Sad je tvoj red da skidaš poklopac. A, tačno, upravo si. O, imam također žele čašu. I još sam dobila puckitele bombone. Moram otvoriti pakovanje i sve sipati u čašu. Wow, miris je divan. A sad mi treba malo vode unutra. O, uzet ću sok, Julie. Šta? Hoćeš da ukradeš moj sok? Ali mnogo mi treba. Dobro, uzmi. Baš ti hvala. Ali sipat ću ti ga sama. Oho, to je cool. Da? Wow! Nevjerovatno. O, Britney, a možeš mi sipati malo tvojih bombona, molim te? Naravno, drugarice, nije mi žao. Izvoli. O, kako cool. Wow! Pa, hoćemo da probamo? Živeli? Wow, to je divno. I što je najbolje, mogu pojesti sad i čašu. Baš je lepa. Britney, to je divno. Slažem se, Julie. I ja sam oduševljena. Hvala. A želim šarene špaljete. Evo. U mojoj mladosti tog nije bilo. O, mogu ja to. Za početak ću staviti sve sastojke u činiju i promešati sve. Dobro, što je sada sve automatski? A sad ću staviti u testo šarene bombone. Da, tako je. Sipat ću što više bombona da bi testo bilo što lepše. Kakav je to miris? Bolu me oči, šta radiš? A luk je mnogo zdrav i meni se sviđa njegov miris. I seći ću sveže i zdravo povrće. O, kako lepo. I miris je super. A sad ću sve skuvati u činijama i obojiti špagete. Ovako. Lep sok. Je li već završavate? Onda ću ja uzeti žele medvediće i staviti u čaše. U svaku čašu različite boje. A sad ću preliti sve sokom. Super! Odlično! A sad ću ugrejati to. Treba mi vatra. Oho, kako je moćna! Gledajte, istopila sam mede i dobila tečnost.
Sad ću sipati sve to u slamke. Tako je. Wow, ispalo je baš lepo. Svaka mi čast. I ukusno. A ja ću koristiti čokoladu. Treba izmrviti, tako je. A sad ću posuti čokoladom svoje špagete. Ovako lepo ću sve servirati. A šta je kod ostalih? Moje žele se stvrnulo i izvadit ću ga iz slamčica. O, kako zabavno! Dakle, stavit ću žele špagete na tanjir i posuti marshmallovom. Završili smo. Pa, hajde da probamo. O, ovo ne izgleda baš privlačno. Opa, čokolada! Obožavam čokoladu. Od nje ću početi. Kako lepo. Wow, i ukus je ekstra. Da, baš mi se sviđa. A ovo čak ni ne znam kako ću probati. Dobro. Šta? Koliko luka? Suze mi oči. Ne, sigurno ne. A ovo ću sigurno probati. O, kako zabavno. Super. Mnogo mi se sviđa ukus. I marshmallow jako volim. Ekstra. O, da. Odlučila sam. Ovo jelo je pobedilo. Čestitam. To, pobedila sam. A sada želim od vas ovakav sendvič. Nema problema. Počinjem. Dakle, uzimam testo. Omiljeno povrće. I stavljam sve u testo. Odlično. A sada mešam sve to zajedno. Pogledajte, testo se obojilo. Hej, pazi sa tim brašnom. A ja imam drugu ideju za kuvanje. Treba mi veći tiganj. Dakle, uzimam leveno meso i jaja, a zatim začine. Da, odlično, bitno je da ne preteram. Sada to sve treba promešati. Pomoći će mi moje borilačke veštine. O, kako sam jak. A sad ću ispržiti slaninu. Slanine ne može biti previše. Super. A na prženu slaninu ću staviti mleveno meso. Baš lepo miriše. Stisnut ću ga malo. O, da, super. Odozgo ću narendati sir. Znam da svi vole sir. Super, sira ne može biti previše. A nakon sira opet ide mleveno meso. I pokrivam sve to slaninom. Da, to je to. O, negde nešto gori. O, kako zanimljivo. Zagledala sam se i sve mi izgorelo. Šta da radim? Znate, imam ideju. Sad ću naručiti nešto. Brza dostava. Odlično. Wow, da, baš to sam čekala. Stavit ću ovaj aparat sve sa stojke. Lepinju. Pljeskavicu. Sir. I zatvaram. A odozgo ću staviti jedno jaje. Tako je. Nije loše. A ja moram dodati začine. A limun će dati ribi pikantan ukus. O, kakva lepota. Ispržit ću ribu sa obe strane. Evo je moje zelena zdrava lepinja. O, vruće, opekla sam se. Treba je iseći. Dakle, stavljam list salate, a zatim ribu.
avokado, paradajz i preliću sve sosom. O, tako je. A volim kad ima puno sosova. A divno. Sada zatvaram naš sendvič. I na kraju ću staviti zastavu. Lepota. Ne, kako je mali ovaj burger. Vidi moj. Moja pljeskavica sa slaninom. O da, to je prava veličina. Gore ide sir. Što više sira. Malo ću ga istopiti. I naravno, povrće. Nigde bez njega. I na kraju sos. Puno sosova. Zatvaram moj burger. I to je to. Šef je završio. Oho, kakva veličina. Dakle, vreme je da izvadim svoj burger. Ovako, polako sklanjam. Sve vadim. Odlično. Ostalo je dodati povrće i ukusan kečap. Zatvaram, stiskam i to je to. Eto, sve lako. Završili smo. Oho, kakav burger. Ovo je nešto zeleno. O, kako je mali. Dobro, njega ću prvo probati. Previše prosto izgleda. A kakav je ukus? O, nije nešto iskreno. Dobro, sad ću probati zeleni burger. Deluje mi sumnjivo. Ne, to nije ukusno. A sada, veliki burger. O, pa to je cela pita. Wow! To je nerealno. Pobeđuje najveći sandvič. Tu, sad sam i ja pobednik. Želim tortu. Ukusnu tortu. A važi. To nije problem za mene. Dakle, na testo ću sipati lep džem. Što više džema. A sada stavljam sve u rernu. A dok se to peče, ja ću popiti nešto. Sok je bio baš lep. Vadim koru. A zatim sipam šlag odozgo. Lepota. Sada stavljam koru druge boje i opet šlag. I stiskam sve trećom korom. Da, one zelene boje. Hej, bako, smetaš mi. A ja se čem to ti meni smetaš? A meni treba kvadratna torta. Sipat ću fil po krajevima. A da, tako je. A gore stavljam drugu koru. Imam žuto testo, sad ću ga razvaljati. A zatim ravno iseći. Ovako. Savršena kocka. Ali to nije sve. Uradit ću još nešto. Šta? A zašto tako komplikuješ, bako? Eto, završila sam. Pogledajte kakva lepa šara. Kao neko čebe. Šta se dešava? Ovo se može baciti? Da, i ovo isto. Bako, šta ti je? Vidiš da sklanjam sve suvišno. Jo, previše sam odsekla. Ostalo mi je sasvim malo torte. U stvari, imam ideju. Sad ću sve staviti u svoju klompu. Ovako. Da. A sad ću umočiti klompu u čokoladu. O, kako lepo ispada. Zar to nije genijalno? Klompa u čokoladi. O, kako sam pametna. Baš ukusno. A gledajte kakvu tortu sam napravila. Sad ću je ukratiti dugmićima. O, lepota. Šta je to kod tebe? Šta da radim sa drugom klompom? Ama samo ću baciti.
Treba staviti još malo kolača. Šta je to? Klompa? Ko je uništio moju tortu? Ja sam besan. Plašim ga se. Pokvarili ste mi tortu. Neću više ništa raditi. Ups. Završili smo. Kakav dizajn. Lepota. Šta je to? Dobro, moram probati. Pa to je guma. Fuj. Odvratno, ja ne jedem klompe. A ovu tortu ću rado probati. Šarene, nevjerovatno. Divno, oduševljena sam. Opa, i dugmići su od čokolade. Veoma ukusno. Ova torta je definitivno pobedila. Ja sam najbolja, to. Opa, društvo, sad ste dobili nudle. Mike ima najjeftinije nudle. Britney ima žele nudle Haribo. A Jane? Nevjerovatno, to su zlatne nudle sa pravim zlatom. Mike, ozbiljno? Ja sam takve nudle videla samo na smeću. Ja mislim da su baš dobre. Samo što su čvrste. Moj zub. Ojoj, ispao je, kakva šteta. Ali nema veze, svakako ću pojesti ove nudle. Joj, kako boli. Znate šta, prelazimo na plan B. Neću da lomim nudle, nego ću samo da ih skuvam. Napolju je taman kiša. Sad ću skupiti vodu. Odlično. Nije loše, ali treba mi više vode. I sedit ću svoju majicu. Da, tako je. A sada mogu jesti. Njam, njam, njam. Fuj. Ma dajte, to je veoma ukusno. Ostalo mi još malo na licu. Ja sam završio, ko je sljedeći? Hoću ja. Ja obožavam žele nudle. Tako da ću ih rado pasti, ali neću jesti štapićima, nego električnom viljuškom. Ona će sama namotati nudle i neću morati da se trudim uopšte. Da, savršeno. A sada mogu probati. A šta ako pritisnem ovdje? Mike, što si uradio? O ne, sve se razletelo po sobi. Izvini, Britney, nisam hteo. Žao mi je. Kakav užas! Ne brini, sve ću skupiti i mogu čak i pojesti. Strašno! Ostale samo jedna nudla. I ona je bila baš ukusna. Dakle, sad je moj red. Kao što vidim, vaspitana sam ovdje samo ja. Stavit ću salvetu, uzet ću štapiće i mogu probati svoje divne nudle. To je veoma ukusno. Jao, Jane stalno pravi nešto od sebe. Da? Maš me briga šta vi mislite o meni. Ja sam najbolja. A ovaj ukras mogu staviti na sebe. Sada izgledam još skuplje. Hej, što bacaš salvet u mene? Sad ću ti se osvetiti. Imam magnet. Tako ti treba. Šta se dešava? Ovo nisam očekivao. O ne! Moja divna kosa! Kakva sramota! Da, sladoled! Ja sam dobio sladoled sa Sunđer Bobom. Super! Ja imam najskuplji sladoled na svetu. A ja imam kornet sa sladoledom. Obožavam ga! Ja ću početi. Da vidimo. On izgleda sasvim drugačije nego što je nacrtano na pakovanju. Ali to nije problem, bitan je ukus. A moj sladoled je baš ukusan. O da, ukusno, ali malo. Britney, hoćeš mi dati svoj sladoled? Što? Nemoj ni misliti. Ovaj sladoled je samo za mene. Obezbeđenje, halo? Neko pokušava da mi ukrade sladoled. Gospođice, ja sam ovdje. Pođite sa mnom. Ali ja želim da poližem sladoled. Konačno mogu uživati u sladoledu na miru. Kakva si cicija, pustite me! Da, prelepo. Dobro, neću više. Poverovao si! Ne, pustite me! Samo ću da lisnem jednom.
Samo jednom. Izvini, Mike, ali ja sam već sve pojela. Možete da idete? Hvala. Baš ste bezobrazni. Naljutio sam se na vas, ne diraj me. Jeste li završili? Onda je sad moj red. Moj sladolac se mora jesti samo kašikom od zlata. O da, izgleda posebno ukusno. Priznajem da ništa ukusnije u životu nisam jela. Mada koga ja lažem? Takav sladoled jedem svaki dan na svoj jahti. O da. Mogu probati sladoled, Jane. Mike, jesi li normalan? Ne diraj moj sladoled svojim prljavim rukama. Jao! O ne. U stvari, o da. To je veoma ukusno. Konačno sam ga probao. Ljudi, povraća mi se! Kakav je ovo užas! Neću da jedem to, nema šanse! Kako slatku tortu sam dobila, jedva čekam da je probam. Britney, vidi moju tortu. Izgleda da je ona jako skupa. Ova torta je za mene! Što bi, to je moja torta, a tvoja torta ispred tebe. Hajde, jedi je. Tako ste bezobrazni. Ali šta da se radi? Moram je probati. Kakav užas, ne, ja ne mogu. Čekajte, pa ja imam svog butlera. Butleru, dođi. Ovo moraš pojesti. Šta ti nije jasno? Ovo moraš staviti u usta. Jel ti jasno? Shvatio sam, sad ću sve uraditi. Nikad nisam vidio da gospođica Jane tako nešto jede. Dobro, otvorite usta. Kakav užas! Šta si uradio, glupane? Beži odavde! A vi prestanite da se smete. Britney, sad ti. Okej, vrlo rado ću probati svoju tortu. Odseći ću sebi komad. Ona je čak i unutra roze, prelepo. A ukus je još bolji. Neverovatno. Blago njoj. Želim da budem još komad. Ova torta se bukvalno topi ustima. Prezadovoljna sam. Britney, požuri. Maj, nemoj mi smetati da uživam. Neću nigde da žurim. Jedva čekam da probam svoju tortu. A šta da ti radim? Sad čekaš malo? Gotovo. Ne mogu više da čekam. Jedi. Hej, Mike! Pokvario si mi šminku? Gotovo, sad je moj red. Konačno mogu da probam nešto skupo. To je zaista ukusno. Predobro. Znate šta? Ješću ovu tortu rukama, baš me briga. Pravo zadovoljstvo. Mike, to je nekulturno i prestani da bacaš tortu u nas. Ja sam već prejao. Imam još ceo sprat. Juj. Mike je tako smotan. Baš tako. Da, takvog haosa nema čak ni u mojoj sobi. Pa dobro, morat ćemo da uspremimo ovde. Mislim da ćemo se snaći. Odakle ovde toliko paučine? Ne razumem. Fuj. Paučine? Pauci? Plašim ih se najviše na svetu. Moramo što pre da očistimo sve. To je odlična ideja. Možemo da pretvorimo čišćenje u igru. Kimberly, ti bacaj, a ja ću hvatati. Ovo je zaista zabavno. Da, jeste. O ne, ja sam na roza strani. Ne odgovara mi to. Menjamo se. Jo, kakva teška kutija. Šta je ovo žuto? Moramo se rešiti svega. Sad je vreme da operemo podove. Hajde da se zamenimo, jer meni boja ove krpe više odgovara. Slažem se. A meni se sviđa ova roza metla. Baš je lepa. Sad ću skupiti svu prašinu. A ja ću se oprati. Da, tako je. Ali pošto će pod biti veoma klizav posle pranja, stavit ću specijalnu tablicu. Juj, padam. Ozbiljno? Pala si? Ne mogu, to je baš smešno. Stavila sam tablicu baš zbog toga. To nije smešno. A vidjet ćemo ko će se zadnji smejati.
odmorit ću malo. Jesam rekla da ću ti se osvetiti. Jao, Prestani da se glupiraš. Hajde bolje da raširimo dušeke. Ovo je teže nego što sam mislila, ali svejedno sam uspela. Da vidimo. Mislim da tog nije dovoljno. Moram prekriti dušek lepom roze postelinom. Bez toga nikako ne može. To je druga stvar. Usput, zanimljiva činjenica. Ne mogu da zaspim bez roze posteline. I znate li šta još treba za dobar san? Omiljene igračke. Imam ih baš puno. Također želim dodatno ukrasiti svoje mjesto rasvetom. Tako će mi zid ličiti na zvezdano nebo. Pogledajte, to je prelepo. A odozgo ću staviti ovu providnu tkaninu. Izgledat će ekstra. O, da, lepota. Oduševljena sam. Sada mogu odmoriti sa svojim omiljenim igračkama. Kimberly, svaka ti čast. I ja ću lepšati svoje spavaće mesto. Eto, već sam navukla postelinu. Naravno crnu, jer je to moja omiljena boja. A dalje kreću moje omiljene igračke. Nisu sve crne inače. Imam i figurice likova i stripova. Obavezno ću ih poređati po obodu kreveta. O da, odlično. I usput rasveta je odlična ideja. I ja ću okačiti jednu na zid. Ali moje lampice su veće, zato će biti više svetla. O, tačno. Imam još jednu super misao. Ukrasit ću krevet duhovima. Samo ću prekriti crni baloni belim pokrivačima. Pogledajte, to je divno. Oho! A pogledaj šta sam ja smislila. Da ne silazim ni stepenice, postavila sam tobogan. Spuštat ću se ovako. Pogledaj. To je baš zabavno i brzo. O, šta sam ja gora? Moram nešto smisliti. O, znam. Treba da pozovem Wednesday. Halo, molim te ispuni mi jednu malu molbu. Hoću tobogan sa kreveta. Tobogan? A bit će urađeno. Oho! Wow! Hvala puno, Wednesday! Sad ću se i ja spuštati niz tobogan, a ne po stepenicama. Odlično! Sada treba opremiti mjesto za zabavu. Biće dole, ispod kreveta. Za početak treba raširiti mekani tepih, ali to nije dovoljno. Koja je najvažnija zabava kod kuće? Naravno, televizor. Jau. Za malo da ga ispustim. Dakle, imam televizor, ali osim njega ovdje obavezno treba da bude igrača konzola da bih mogla igrati svoje omiljene igrice. Ali ni to nije sve. Sedeću na ovoj vreći. O, da. Ali da li mi se čini da nečega nedostaje? Da, mislim da bi ovdje dobro izgledale neonske lampice. Stavit ću ih svuda. Gotovo. Sada mogu staviti slušalice i igrati omiljenu igricu. Super! Hej, Chloe! Chloe! Pomozi mi da izaberem haljinu. Koja je bolja? Pa dobro. Znam kako da je odvučemo od igrica. Dovoljno je samo malo pokvariti kabel. Kimberly, šta je s tobom? Kako se to desilo? Jesi li dobro? Sad se i ti udaraš strujom. Naravno da je to cool, ali definitivno nije normalno. Smešno ti, jel da? Znaš šta? Bolje da idem ja. Moram isto da sredim sebi odmorište. Moj tepih je mnogo lepši od tvog. Kako je mekan. A ovdje ću smestiti svoje kostime. Lepota. Polica ne može biti previše. Pa ću i ovdje staviti još jednu.
Na njoj će biti moje cipelice, a iznad neonsko srce. Mislim da je to veoma slatko. Zdravo svim mojim pratiocima. Kako vam se čini moja nova soba, a? A ne, snimati sebe je baš nezgodno. Moram nešto smisliti. Chloe, čao, slušaj, molim te, slikaj me. Trebaju mi dobre slike. Molim te. Dobro, daj mi telefon. I šta ću ti te slike? Moram da pokažem pratiocima svu svoju garderobu. O, da, baš sam lepa. Ova slika ovdje definitivno nije potrebna. Bolje da stavim još jedan ormar ovdje. Gotovo. Usput, bila je odlična ideja da se zamenimo bojama polica. Sada to izgleda mnogo bolje. O, gledaj koliko je svega stalo na police. Ali ovo još nije kraj. Okolo ću zalepiti nalepnice sa mačjim šapama. O, baš je lepo. Jao, spava mi se. O, šta se desilo s nama? Jao, baš si smešna. Pa, sve je spremno. Od šupe smo napravile pravu bombonu. O, usput o bombonama. Hoćemo li jesti nešto? Imam kolač i kolu. Posluži se. Odlična ideja. A ja za tebe imam sladoled I čips. i zajedno ćemo jesti krofne. Prijatno nam. To je prelepo. Da, savršen ručak. O, krofna ekstra. Baci kocku, svaka nam čast. Ovo su moje omiljene igračke, balerine kapućina i krokodilo bombardiro. O, a da li smo već počeli za to? Onda mi je već došla ideja. Davide, hvataj! Napravi tortu u obliku ove igračke. Daj mi da razmislim. Rešeno. Znam šta će mi pomoći. Izvadit ću mog pomoćnika. Ovaj robot je specijalno stvoren da pravi tortu. Hajde, počni. On će sastaviti idealnu tortu za nekoliko minuta. Ja moram samo da stavljam kore. A kad je torta gotova, onda treba odseći sve suvišno. Da, odlično mi ide. Sada druga kora i opet fil. A sada treća kora. A sve suvišno ću odseći uz pomoć rukavice gvozdenog čoveka. To uopšte nije teško. Čak i zabavno. Ova stvar mi smeta. Davide, kakvu to imaš tehnologiju? Robote, daj krem. Gdje je moj robot? Bio ovdje. Gdje ste ga stavili? Bako, šefe! Ne mogu da priznam da sam ga bacio sa stola. Šta da radim? Sve mi jasno, dobro. Prekriću svoju tortu zelenim marcipanom. Tako će biti još lakše. Gotovo. A sad ću dodati jestive detalje. Eto, ispala je prava glava krokodila. Izgleda fantastično. O, ličina pravo, plašim se. Ma daj, bako. Dalje uzimam čokoladu. Nju treba otopiti. Niste valjda mislili da ću se ovdje zaustaviti? Napravio sam samo pola. A sada moram napraviti avion. Istopit ću čokoladu fenom. Tako je. A sad ću je sipati u Lego kocke. Eto, dobio sam čokoladne Lego delove. Od njih će mi biti lakše da sastavim avion. Uspeo sam. A šta ja da uradim, Jess, za tebe? Da li si već smislila? Naravno. Bako, hvataj balerinu kapućino. Šta? Koga? O, kakva slatka lutkica. Dobro, sa ovim ću se izboriti. Dakle, sastavljam tortu. Unutra će biti fil od kafe. O, da, tako je. Hoću da napravim glavu. Tako je. Stavljam koru, opet fil. Divno. I opet koru. A preko ću staviti beli marcipan. O, da. Ispalo je odlično. A sad je važno pravilno udariti po stolu. Uspelo je. Niko se nije uplašio. Sad ću sačekati da se torta vrati.
savršeno. Liči na pravu šolju kafe. Dodat ću detalje. Zatim ću odozgo preliti karamel sirup. O, kako lepo. Sviđa mi se. A belom čokoladom ću nacrtati prelep crtež. Kao da je to zaista šolja kapućina. Ispalo je slatko. A šta to leti prema meni? Liči na ajkulu sa patikama. Okej, bit će urađeno. Kore će biti plave, a krem beo. Naravno, prvo treba sastaviti tortu. Nekoliko kora, fil i to je to. Odseći ću sve suvišno i formirati ajkulu. O da, ja sam pravi majstor. Pratit ću savjet svojih kolega i prekriću i ja tortu marcipanom. Zatim ću dodati perae, a nakon toga ću sve obojiti. Divno. Stavljam ajkulu na patike i gotovo. Da li ste se uradili? Wow! Super! Svaka vam čast! A onda brzo dođite kod mene na degustaciju. Ovo je najbolji dan u mom životu! Počet ću sa krokodilom. Probat ću Lego. Pa to je čokolada, super! A sad ću odseći komadić krokodila. Wow! Unutra je zeleno! Probat ću. Oduševljena sam! Ovo je jako ukusno! Mnogo mi se sviđa! Like! Zaista, nemate nikakve šanse. Čekaj, neka proba moju tortu. Naravno, ovo je balerina kapućina. Sad ću odseći parče. Da vidimo. Wow! Kako je lepo unutra. Probat ću. Oho! To je mnogo ukusno. Ne mogu se zaustaviti da jedem. Bako, ti si najbolja. A šta je ovdje? O, kako slatko. Čak mi je žao da je jedem, ali moram. Dobro, hajde da probamo tvoju glavu, ajkulo. Jao. Zanimljivo. Sviđa mi se. Znate šta? Odlučila sam. Pobeđuje Baka. A što je sa šefom? Ne, pobeda mora biti moja. Šefe, ne brinite toliko, sve će biti u redu. O, znam šta hoću. Spremite mi picu. Naravno, to će biti lako. Prvo mi treba jedno jaje. Evo ga. Razbit ću ga u činiju. A zatim još 5 komada. Zatim ću dodati malo brašna, mleka i promešati sve to. Što bolje. Eto, ispalo je testo. Njega treba nežno razvući oklagijom. Ja sam majstor u tome. I ja sam uspjela da umestim testo. Sigurna sam da nije ništa gore. Dakle, stiskam krajeve da dobijem ivice. A sada treba ispeći testo. Zato ću odgristi malo crvene paprike. O, sad će sve da gori. Ojoj, kako vruće. Oho, Bako, kakve ti imaš metode, surove. A bitno je da je se moje testo ispeklo i nisam morala da koristim rernu. A sad ću napraviti sos. Dakle, treba pomešati krastavac, brokoli i salatu. Uključujem i čekam. Eto, moj sos je već gotov, baš brzo. Kako sveže miriše. Razmazat ću ga po testu. Tako je, pažljivo. Za punjenje ću koristiti povrće, luk, papriku, kukuruz, paradajz i bosiljak. Spremao sam testo. Ja sam čak i napravio poseban oblik od testa za sos. Da, ja čak i to umem. Nemojte se čuditi. Dakle, prvo sos. Unutra ću sipati kečap.
I po celoj osnovi također mora biti kečap. Dalje ću posuti sve sirom, staviti peperoni i papriku i masline. I treba opet sve podgrijati brenerom da bi se sir istopio. O da. I ja sam nešto smislio. Ja ću imati slatku pizzu. Tako Jess sigurno nije jela. Umjesto sosa ću koristiti Nutellu. A kao punjenje ću staviti čokoladu, Maltesers i M&M's bombone. Spremno. Neka Jess proba. Wow, ispunili ste zadatak tako brzo. Od čega da počnem? Sve tako lepo miriše. Dobro, probat ću prvo klasičnu picu, one sa kobasicom. I ovdje čak i sos ima. Probat ću sve zajedno. Wow, jako ukusno. A, čekajte. A šta je ovo tako odvratno? Shvatila sam da su masline, mrzim ih. Ne sviđa mi se ova pizza. A šta je ovdje? Pizza od povrća? Okej, probat ću je. Izgleda čudno. Jao, ukus je još gori. Hitno moram da pojedem nešto lepo posle ovog. Šta? Slatka pizza? Odlična ideja, Davide. Tvoja verzija pice pobeđuje. Čestitam! To, tako sam dugo čekao ovo. A vi ste luzeri. Oho, smislila sam. Napravite mi koktel. Tako sam žedna. Naravno, stavit ću u čašu raznobojne džus kuglice. Da, tako je. Izgleda super. Zatim uzimam sirup od jagoda. Treba ga sipati u mlijeko. Da, ovako. Sad ću imati mlijeko sa ukusom jagoda. Divno. A sad je vreme da promučkam sve to. Mučkam. Još malo. Gotovo. Umorio sam se. I sipat ću mlijeko u čašu. Odlično. Ostalo ukrasiti sve šlagom. Pokrit ću poklopcem i ubaciti slamku. Hoću da probam. Stani, gde ćeš? Ne smeš. A ja ću napraviti za moj Jess koktel od povrća i scedit ću sok od krastavca. Super! A ukrasit ću sve brokolijem. O, ispalo je baš onako kako sam htjela. Ajoj, opet vaše povrće. Ja ću koristiti voće i bobice. To je mnogo ukusnije i također korisno. Dakle, koktel je gotov. Ostalo je da se preli u čašu. Ali prvo ću staviti jednu kašiku čija i tek onda sipati koktel. Eto. Draga Jess, možeš probati. Oho, uspjeli ste, ha? A što je ovo? Brokoli? O ne, to loš znak. Okej, probat ću. O, ju, a ništa gore nisam pila. Ne. Dobro, a šta ovdje? O, ovo liči na nešto ukusno. Sad ću probati. Ha, sviđa mi se. A šta je ovdje? Koktel sa džus kuglicama. To odobravam. Super! Na meni se jako sviđa takav koktel. David je pobedio. Pobedio! Naravno, počinjemo. Hajde da počnemo pripreme. Prvo make-up. Svaka ima set kozmetike. Moja šminka je super. Obožavam da se šminkam. O da, a Molly uopšte ne zna. Šta to govoriš? Pa ja se šminkam najbolje od svih. Imam svog ličnog šminkera. On će me odmah našminkati. Ja mu potpuno verujem. Federico je majstor svog posla. Hajde, uradi sve kako treba. I ja imam šminku. Hajde da vidimo šta je u ovoj kutiji. Opa, krede, odlično. Izmrvit ću i pretvoriti u prah. Tako je, gotovo. Dalje žvačem žvaku i pravim balon. Potreban mi je mali, a sad ću ga umočiti u prah. A zatim naneti na lice, tako. O da, odlično. Sada imam lepten. Dalje mi je potrebna mreža i kreda u boji. Na
nacrtat ću na čelu lep uzorak. Ovo podsjeća na vage, zar ne? O, kako lepo. A šta ste vi smislili, je li? Ja imam bolju ideju. Prvo ću da napravim obrve. Zato imam poseban uređaj. Nacrtat ću obrve. Odlično. Dalje, trepavice. Zato sam također pripremila odličan alat. Eto, moje trepavice su tako lepe. A šta je smislilo naša Molly? Za mene ne morate da brinete. Ja imam Federica. Dođi kod mene. Dodaj mi u make-up šljokice. Da, tako je bolje. Sada sva sijam. Odlično, ide odavde. O, smislila sam. Meni su isto potrebne senke. Uzet ću zlatnu ribicu. Pozajmit ću od nje malo sjaja. Aha, i naneću na kapke. Super! A sad ću da pustim malo mehurića. Oni će ostaviti otisak na mom licu i ispašće lep crtež. To je bolje od svakog rumenila. O da, pogledajte kako sam lepa. A ja imam bisernu ogrlicu. Uzet ću ove perle i zalepiti ih na lice. O da, pogledajte kako je nežno ispalo. Meni se sviđa. A šta je kod Molly? Federico, smisli nešto za moje oči odmah. Naravno, gospođice Molly. Vam odgovaraju zlatne šljokice. One će naglasiti vaše bogatstvo i luksuznost. Imam još jednu ideju. Hajde da vam povećamo usne. Zato imam poseban uređaj. Par minuta. Eto, može da se skida. Federico, šta si uradio moje usne? One su crvene. Popravi to. Znam, treba ih malo izduvati, imam iglu. Eto. Šta si uradio? Idi i da te više ne vidim. Neću da ti platim. A šta još da uradim? A, tačno znam! Uzet ću ružu, ona tako lepo miriše. Namazat ću usne ružom. Oj, spalo je tako lepo, meni se sviđa. Sofija, tebi? Pa onako, moj sjaj je mnogo bolji. Devojke, sve izgledate nevjerovatno. Vaši make-upovi su tako lepi. Pišite u komentarima koji vam se više sviđa, a mi idemo dalje. Došlo je vreme za novu frizuru. Jeste li već smislile šta ćete da radite? O, Sofi već zna. Ona je odlučila da eksperimentiše sa roza repićima. Odličan izbor, Sofi. Dakle, stavit ću ih ovdje. Da, super. A još ću da dodam šljokice. Želim da mi kosa sija. Tako je. Malo ovdje i ovdje. I još ću da stavim par ukrasa u obliku školjki. Super! Eto, moja frizura je gotova. A da li ćete moći da napravite nešto bolje, jeli? Naravno, imam svog ličnog frizera. Deni ovamo. Hajde, napravi mi frizuru mojih snova. Potrebno je više zlata, jel ti jasno? Naravno, za početak ću naredati zlatnu masku. Tako je, što više. Dalje uzimam malo maske i nanosim na kosu. Razmazat ću je po celoj kosi. Eto, ostalo da se osuši. Sad čekajte malo. Oho, nije loše. A ja sam sama nacrtala svoju frizuru. Sad ću da isačem sirenu. Odlično. Još malo. Eto, hoću da je zalepim za svoju platenicu. A sve što je ispod, ofarbat ću u plavo. Tako je, kao da je moja platenica rep sirene. Tu sam smislila, zar ne? Gospođice Molly, možete da gledate, završio sam. O, Deni će sada da pokvari frizuru Sofi. Brzo isključi fen. O, i Liv je zakačio. O, nisam hteo. Gospođice Molly, sve je gotovo. Kako vam se sviđa? Izgledam divno. Ogo, Liv, tvoja kosa je tako lepa. Odlična frizura, lepo ti stoji. Ostalo je samo da ukrasiš sve šnalama. Neverovatno. Pošto je svaka završila sa frizurom, onda prelazimo na odeću. Idemo. Devojke, potrebno vam je neko lepo odelo. I
Imate li ideje šta želite da obučete? Sophie i Molly imaju veliku garderobu, ali im se dopala jedna haljina. Ups, sad ćete da pocepate haljinu, devojke, pazite malo. Dok se devojke svađaju oko haljine, ja ću da ih uplašim. Oho, neočekivano. Liv, nisam znala da si ti sposobna za tako nešto. Liv je odlučila da uplaši devojke kako bi uzela haljinu sebi. Niko ne bi ni pomislila da ona može da vas pobedi, devojke. A vidim da ste ipak našla šta da obučete. Onda, hajmo na takmičenje lepote. Spreman sam da ocenjujem takmičarke. Je li to Molly? Ona izgleda ekstra. Ova zlatna odeća, ova kosa. Wow! Nije loše, ali šta je to? Jao, sa zlatom je ipak malo preterala. Počela mi je alergija na zlato. Ne, dislike. Šta? Kako se usuđuješ? To je Sophie. Kako je ona slatka. Izgleda super. Okreni se. Ups. Pala je. Pa dobro, svima se dešava. Ajoj, koji blam, ti si kriv za sve. Ma daj, nemoj da se ljutiš. Ali to bilo jako smešno. Jako. Kako smešno. Izlazi Liv. Interesantno, šta će reći Richard? Wow, Liv, ti si tako lepa. Ja sam u šoku. Nikada ne bih pomislio da možeš da budeš tako prelepa. Ti si osvojila moje srce i ovu krunu. Pobeda je tvoja. Čestitam. Izvoli. Hvala, ali nije pobjeda najvažnija, već moja ljubav prema tebi, Richarde. Opa, dobili smo novi par. A Sophie i Molly se svađa oko krune, kao i obično. Sad ćete slomiti ako ne prestanete. Eto, jesam rekla, slomili ste. Obe ste krive, devojke. Ali i Richard su živeli srećno do kraja života.